što si mi zanela, ej mala malena, što si mi zanela, ej mala malena, što si mi zanela. Jer muzika tu još? Kakva je muzika, dobra? Ćemo da izađemo na sred ulici da opalimo jedno kolce. Nemoj ovde. Šta me boli džoka, bre, ništa, to nije što 20 dinara neće da reši. Glasnije! Potroši silne pare, nazad se sandale i kvile nema. Opa! Alo, ide auto! Neka da to obiđe, brate. Ej, mala malena, opa! Pa kažu, ajmo! Daj Gepek otvori je, da vidimo šta ima u Gepeku. Kontrola? Kontrola ove. Momci, imate li vi dozvolu za rad?